Ne može, ne može, ne, ne može žena silovat muškarca. Ma sram je bilo. Ne može, ajde k mene iko silo, ajde. Ja. Ajde da mene neko siluje. Nije se rodila koja bi mene silovala, ne može doći do mene. A on se zato rodio. Džubre ćelavo, ma sram te bilo. Ne može žensko silovat muškarca, nikako ne može. A kako onda može mu ženu, kako? Ima te iste ako su jene. Pa ne može ni muž, rođeni. Ej, ne može, imaju ne može. Kumove, sve. Ne može. I uvijek žena tera, znaš da teraju muškarca. Marš tamo, imam glavo, glava me boli. Kako vezu ima tvoja glava, mene tvoja glava ne zanima. Ja svojom glavom ništa neću imat sljedeću minutu. Od pojasa do gore je nezanimljivo. Od pojasa do gore gledaš što hoćeš. Gledaj, radiš sudoku, križaljke, arene. Da. Mene samo jug zanima dole. Od pupka. Jesu. Začepi tu pogajnu labrnju. I ne govori do kraja. Nek nešto i gledatelji sami svati. Zabranit će nas zbog njega. Ne, jel to venčani? Venčani muži, žena, ej, muži, žena.